Dnevnik vina, epizoda 39. Po treći put u ovoj sezoni sam sam, nema Kokija. Kosta je otišao na jedan zanimljiv put. Danas, Vuki, bez Kokija, sam sam, ali imam jedno gotivno vino za vas. U pitanju je Malvazija Kozlović, vinarija, hrvatska, istarska Malvazija. Čuo sam jako zanimljive stvari o ovom vinu. Jedna, da kažem, old school etiketica. Cena mu se kreće negde plus minus 1700 dinara. Čuo sam cool stvari o ovom vinu. Jedna slamasta boja. Sad morat ćete da mi oprostite jer upravo sam se zalečio od prehlade, tako da moj nos nije na 100%, ali kada u pitanju ova Malvazija, bukvalno osjećate mešavinu kiselog i gorkog voća. Onako, grej pomoranđa, grej pomoranđa, grej pomoranđa. Voćno, baš voćno. Ima malo arome breskve koja mislim da nekako se odmah prepoznaje na prvi ukus. Provlači se kiselina, potpuno jedna umerena onako kiselinica koja je tu da malo rezne tu i tamo. Rekao bi da citrus nećete ostaviti, ali ima da kažem tu neku kiselinu koja je zanimljiva. Pretežno je voćno, osvežavajuće. Ima neki biljni element, majke mi. Ali je baš cool. Onako, rekao bi jedno lepo casual vino. Ovo je za neki onako, da kažem, laganiji ručak sa porodicom. Recimo, kada bi išao kod mojih na ručak, ovo bi odneo jer bi se moj Kevi jako dopalo. Znači, bukvalno je voćno, osvežavajuće, kremasto je, breskva dominira, žuto voće generalno, kiselina je prisutna, ali tek toliko kažem da je jedva bukvalno osetite. Ne mogu da sad kažem da sam nešto u fazonu kao nevjerovatno, ono, glava mi mind blowing, što bi rekli, ali jedno skroz cool vino, opušteno vince, zanimljiv jedan kontrast kada pijete, tako da rekao bi da je ovo jedno, kada bi mu dao ocenu neko vince koje bi lagano mogu da pijem ponovo, on potpuno je cool, ali ne bih sad rekao da sam nešto u fazonu kao jel? Ali imam jednu zanimljivu stvar da vam kažem, a to je pre svega hvala svim onima koji su komentarisali na storiju na našem Instagramu kad smo vas pitali za feedback. Par zanimljivih stvari je tu bilo i Koki i ja zvanično od sledeće nedelje ubacujemo jedan mali spin-off na Dnevnik vina, a u pitanju je pivo, odnosno preciznije craft pivo. Vino i dalje ostaje naša religija, to se ne menja, Dnevnik vina nastavlja da roka, ali pored Dnevnika vina koji svakako nastavlja da radimo jednom nedeljno, ubacujemo emisiju koja se zove Craft Zona. Vino će dobiti svog malog burazera u vidu craft piva. Ta, da kažem, spin-off emisija koja će se zvati Craft Zona će biti, kapirati, o craft pivu i o pivu, ali i o fantasy, premier ligi i sportu generalno. Znači, sportska emisija je u pitanju sa pivom. Realno. Znači, već kad pomislim, delo je zabavno, bukvalno imate istu ekipu, Koki i ja. Voljeli bi da vidimo neke goste, ali kažem, vidjet ćemo koliko vreme dozvoli. I poenta priče, mi smo opsednuti fantasy fudbalom. Ako ne igrate fantasy fudbal, u pitanju je jedna igra koja se igra za englesku premier ligu, gde ste vi na neki način virtualni menadžer, imate svoju ekipu, dobijate neke poene i tako dalje, ali glavna fora je što se takmičite sa društvom, pravite lige, svaki vikend je zezancija, onda idu prozivke nakon, vrlo jedna gotivna stvar. Tako da, u Craft Zoni, pored toga što ulazimo u svet piva sa namerom da ga, da kažem, upoznamo na neki naš blesavi način, takođe ćemo malo da pričamo i o sportu i o fantaziju, bit će tu cool stvari, izbacit ćemo, kažem, sledeće nedelje će biti prva epizoda, mislim da možemo da kažemo da će izlaziti petkom, a da Dnevnik vina nastavlja da izlazi onako u toku nedelje, u zavisnosti kad roknemo epizodu i o kakvoj epizodi je reč. Tako da, jedna bitna stvar koju napokon krećemo da radimo i nadam se da će nam se dopasti. I to je to. Živjeli!